Tyle, praw. Oj, jodzimy! Rikri, jas jel! Ale ja se lor! Na to nosiš pilč! Voj na taj vel! Gdje? Jo! Dobro. Dobro, Bog te jebo. A ja ga treba isplati na dan. Pa na čaru da, kako mi dao? Ajde. Ja sam rekao uveće, onaj, u pire, u šećeri. Pa nama su navi, lakaj. Proti čuvar. Jajca slovim zbog pirata, da, da, to je posao. Ko nije, suvan onda idemo ja. To mogu ti kozit, dobro ići nam. On je veliko. Gdje su? Ovdje je vamo ne vidio. Čim je vamo pisao. To je da boli. Aaaa, Viki je dost prvi. Aaaa, tako, ovo je Mario tirava. Bez oklijevanja, op. Evo ćemo sići. Evo ćete sada. Pa čuješ, neći nam. A gdje ste vi ovo usjetili na raka gore na pol puta do slivnice, evo? Tako, pa me. Slavu! Puno pričaš, malo radi. A da, što ćemo ga staviti? Na slonga gore, druga kamena. Još, do kamena, ono ga dol, dol, dol ga pusti, do kamena, tako. Ajmo, tu ima visina. Ajmo, evo, evo, sine, nema ni pripolja. E, ajmo, ima ovdje, da, ka? Evo, evo, stari. Čekaj, čekaj, evo. Dobar nisam. Moj lijepo, iz ovog će ovdje. Da, da. Oči, oči. Anka. Evo ga. Ajde, evo ga, probaj, evo. Nema, evo, pa moj. Da, nema, vidi ga. Bravo. Karano, ne treba ti. Je, moj, ovdje krivo, dobro. Tu. Ništa, ne mogu naći danoga, obaša sa našom kojom. Da, i sve u radu da je ovo skin. Eto, moj, eto me jedno. Opa, papke, eto me jedno. Aj. Kaj ti je na kovci, da? Nije, nije. Nije. Jeden. Nije. A, ovo je bolje. Jesi neka čovjeka tiče. E, da. Ovo je sam ti dati, ja da ne pao. Evo, ej, pat, pat, pat. Rudaj ga, majka. Daj ga, moram pa prvi ga. A gdje sam ovako krpio? Lepo, ko bi rekao da su mislim da lavani pa nešto može? Aj, grave, grava će ide. Ja sam... Tako bi imam došao na rambu. Kažu mene, ne treba tu vidjeti. Uvijek, milije moje, sve ti svi ima naša. Debele korinja kakav sam. Samo ti je moja poprv, hajde. Nekada, hajde. Ipak, hajde. Ima li sikre kako vode? Jovko, hajde poprv malo, hajde Boga. Dobro, sisa. Hajde Jovko, poprv malo. Pa isti će sto, sad misliš sa tome kad treba ti još 3 ure do tuda. Hajde brada. Ti se ove lopati će mi. Nema ga, ništa. Ne, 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 ovo ode, slušaj.
4 i 3 i 20 na time, što ne može da bude slobodno na time. Ante! Ej! Dođi vam, viš šta ovaj radi ovdje? Ej! Šta radi? Daj mu, ej, daj mu uzmom da! Šta radi, še mu ga si? Prolupa! Dobro, sve je to, regularno. Dobre, dobro, dobro, nek se ovo, ako. Dobro, ja. Nisam ja vidio kako. Tvoja Kristina. Ovako će biti 9, 10, oni će biti najbolji. Sve, u fetu se raskinu. Sve god tebe kure puka ovaj zadnji. Kako to? Šta je? Kako to će? Ne tamo, ej, tamo iza zone, ovdje ga stavlja centar, kida za vjetra i tu. Polako, je, kolik je, uvoči. Ček, pusti mi kac, pusti. Baš sad tamo je reći. Evo, nešto sekund. Ajde ću meri sa te, ja kako... Ne, Ma ima ovaj u sredi, u sredi. To. Prođi tu. Piliću, makni se, on će riza sve. Evo, ajde. Riza tvoje. E, ima srednja zica. Ajde, doktor. Srednja zica. Ima, ima. Ne pikaš kod je, to neka da ono. To se mogu. To je postavljeno. Sve to red. To će Pilić. Nekad, zato što je vrti je. E, ti ćeš. Dobit ćeš Piliću stvarno pesku zbog toga bez snimanja, ja ti kažem. E, možeš. Evo švavo. Eto ga vidim. Najbrije na velike komade izdrži. I onda velike ćeš riskat, nek se ladi. Ne, si na kad ladi. Kako? Tako je, sve. Zgorija je bol. Koga sam udra ne vidi. Dobro, dobro. Kura, valja to. Alja kurec. Ali ja mislim ne. Zgorilo sve. Pa ti ga zadnji peka. Znači ti si prije. Ja nisam nikak kukuća. Sve ćemo ovo bacati, ja sam izgledao sada. Čekaj. Uva luk. Pa nije bro, ćete ja dugo da... Pazi ste ovdje rastu svaki rečni dana sam i ja njega sve pomarali. Ovo ne valja. Mališi. Pleska. Pa roka čovjek mi se posjetio. Daleko. Jebo ga. Az gajmo, dobro ste rekao, sad nož se pa to. Dobre. Prijatno mož, zove što... Hvala. Vemo. Če oni vamo tako, pa šta ja znam. Što? Ej! Ovdje. E što da, Diego, sam to svaka sad. Antoni! Tamo je on. Gdje veze. Ovo se čuje na novozelandsku pravu. Meni je dobro. Za domaće beke, kad ja kažem. Može sad, nije rošao. Eki, jole, išta. Pa normalno daj da je domaći bud. Samo je sat i 47 minuta. Prošlo je nekoliko minuta. Morat će... Nem blažne. Stavi ga u... Pa svi koga će se... On je 40 godina uvati, a tvoj nije 20 i nešto. A moj je 40 godina uvati. A sam želim ću pustiti ga. Kako to me da ga fali? Čeka dok padne mrak, uzet će bateriju pa će ga naći. Ja, pa uvati tvoje godine uvati, ja... Filić ugušće se sa vlastitim alatom. Iša, prošlo je 10 minuta. Koliko vrijedi vama na terenu kutija cigara? Tiše. Projektil. Tiše. Još ima tragova borbe. Tiše, dajte ja sad. Ne treba me ono. Daj si sad ono što imaš. Tišo. Ako nije tako, ti cili kurec. Ja bi zafalio pokojniku što nas je mako fino počastio. Je, znaka što nije. Rekla, dobro. Gdje smo? Ne, kaži. Stalje na bojište ovako. To je manje, ići 500 metara. Iđe ja...
Samo je kapula ostao. Nećeš, nećeš, nećeš. Ti pogledaj ću gurat. Pita tebe. Dobro, ja da stavim. Trisko. Dobri trisko, kušma. Damo da probuš. Došla je Bosanca u Njemačku. Bosanca u Njemačku. I bio je direktor ploča. Dobre, ajmo. Došla je kod kuma za djelu. Nemate fali drke. Ne boj se. Kod kuma. Tri put. Bosanca. Kaže kum. Nemoj, samo tri puta. Dva puta ili četiri puta. Ne more, tri. Neka ostaje to mali ovoj. To je naše. A bogati moj. Pa dobro, onda ga ne. Išo. Četiri puta. Ja ovo je prvira, kako se časti. Četiri puta. Pa dobro, šta ne. Ne daj ti malo ovoj. Daj, daj. Evo. Aj, tri, samo, sad. Ej, neka, neka. Vino. Vino će od ona sa stolom lako na... Evo ga, upreka. Pazi ili ne kaži. Ne dam riz. Ne mogu. Ne mogu. Bosanac.